Small life. Hajmo mi laganovući, brevo, sucks. Čitaću na kompu chat. Možda neće otvorat ove boksove, otvorat će. Evo ga, Adin XX13. Prvi, znala se da će bit prvi, druže. Šta ima? Danas ćemo... Izvinite na kvaliteti, ali ne mogu streamovati ljepše, tako mi internet. Poslije brela ćemo malo pubga. I ovom live-u ne imam psa luke, nema rejđanja i tak tu. Da li dropa live je? Jo, ja izađi, čekaj, vidim sam dropa, ali uži live vam. Ne dropa, dobro je. Da vidimo i ovi zadnji subove. Da sad ne moram izlaziti s telefona, nego čitam vam. E, handulilo. Ajde, smi ljudi reklamiram. A da video bura na ovom server niko drugi, ja se jedini reklamiram. Reklamiranje. Jel ko ušao da vidimo? Moram ovako pomakinjati vam. Da li se čujem? Tako, mreli. Mreli. Samo da mi je malo... Ja mislim dobar telefon, ali koristim S6 Edge. S6 Edge i S7, to isto. Još to ljudi ne boli stomak, još mi se u red povraća. Čekaj, evo su boli. Zadnji sub što je bio je Antoni Balkan PUBG. 28, zadnji suber. Normalno ide live, ali da bi uključio već PUBG i nešto bi malo... Zezu. Šta ovo je malo?
ljudi nas reklamirali smo se, čekaj, nismo još bi od servera pol sata treba da se reklamiram po svakim serverima. Lavić, šta ima Lavići? No, Lavići ovdje rekla mi. Ne ima. Uda se neće reklamira, ba. Daba i sada za reklamira. Šta je? Lmao. Evo donacija. I sam spio vidio donacija, sad ću to na YouTube. Aleksandar donira 5 euro, napisao je Bana Borić, Lavlo, Razilo, druže. Evo donacija. Idem ja začasti ovu reklamu, spičite na Facebook i to je to. Prvo ćemo Brevla igrati, onda ćemo PUBG-a kasnije, možda i coca malo, ali ne znam baš. Ne znam zašto mi neće da kopira video. Šta je ovo? Jo. Znači, osnovno se nisam ušao u YouTube, pa vam vam kopiru. Ko? Triangulation rocks the nation.
Evo i Viber nešto mi sanala šalji. Gdje je jedna? Sve će nam ljudi vratit, sačekajte. Morat ću kvalitet poveća. Idem. Ne znam što mi se nije promijenila muzika. Evo ga, rovi. Probali bi čak i odmah. This is a test donation for Euro. Nesti mi sad uskrini rekordera, mo. Stream lips iz mob telefona. Evo ga, evo. Probali bi čak i odmah. Ko je sad Niru? Armin donira 10 euro, Baran Šerif Barak Olsun, također. Joj, sad će mene El Primo zaslati ovdje, sam sklati.
A vi sad? Sam da će Tara ovako i ja samo ozgovor duh. A sad će ona mene vam. Ima ova drugi kar, sad će ona mene vam. Sad. To je ovo primu, bježi. Joj, ako sada izgubim minus, neko trpe. Jedno postepeno glede ovdje. Ne! Joj, samo da nije glupi, Barley. Pucao, sad nekako bi ga uspio. En. Joj, sad će i Penny ovdje malo skontat. Uuuu, kak sad su ovdje brant, 3. A na, strojica. Uhu. Bim ti. Uf, ne uspio. Treći. Tri lajka, ljudino. Stream prije 17 minuta, izi 3 lajka. Može, znaš ko će otvarat boksa? Ima balkanski brawler, isto se zove i na YouTube, morate naći ga na YouTube, on će mi otvarat kutije, možda će ja biti s njim priko Discorda, pa će on otvarat da vidimo šta će dobiti, da li će biti kaki epic, da li će biti legi ili tatu. Ali ne vjerujem, nisam neki baš reći pa da more, tako mu se desiti. Bilo još s Karlom ili da uzmem drugog sad. Aj probat će drugim. Bar da joj sam vratim malo. Al zajedno igra s ovim. Evo sad me internet pođe malo. Da li će se timovat Bibi? Neće, joj. Lady Gaga. A skužio me neko, zna bit, moram me... Na kar. Monio sam igricu da... Na jednu crtu sam da malo ja čujem, a ono pip, glasno. Ili da nije uključeno u Streamlabsu. Vamo taj. Zvuk. Da vas upoznajem, ako ovako budete mirni, ne mrdate se 5-10 sekundi, znao te dobiti onaj ko kik i ponovo uđite, ne. A morate dobiti i ban. Thank you.
Di se ovaj mogu uštekat. Znam da nema smisla, nema šanse da te ubiju. Morate vidjeti ovaj koliko pravi damage-a. 6 trafa do 3 da 400 ljudi, no hajmo dalje. Počeo sam se nešto kao vraćat se trofejima. Probat ćemo odigrati još 2-3 gema, da uđem do 3, da često je malo pubga. Sam malo damage-a pravi, pa vidite koliko treba da sruši ovaj chest. Ne bi ovaj motis u stranu. A videu? Videu? Zašto? Daj nam majka, bilo dobro ubit, sad će on meni. Znova ovo je nešto hit, ujel. Sada će ovo nešto Frank pokušat mi, vola mi za leđa doći. Evo što je, evo smisla. Vidi jel ta koliko ti je bilo ljudi no, što kako nisi umru? Live strong as the mountains. Oh, so let's remote tweet. E sad me ovdje lijepo zasralo, niđi boks. Moj bom, ali moj jo, en, šta vidići, ne da Frank ima. Uspio sam. Neko. Sad ću provjeti na Franka, ovakvu izavom. A on će mora bježati i neće moći pobjeći od Karla. Ne moreš četi ovom urom da ne izlazim svaki put iz igrice. Sad od dole niš moći. Jedna Nikita. Šta on? Joj joj, sad je zajeba on i Nita i Karl ima, ima i daj na manjk. A meni je igra internet rip.
Sada će nešto nita pokušavati, evo je ovako pobježem. Vam ima Dynamike. Ako ne bude već umru. Ne, nita. Ima Rusa. Znao sam da će ona na mene odmah. Drugi, Hasan Gamer. Nice me, nice. Ovo neće dirat, nek bude ovako. Nek ima boksova da mora otvorava. Treba vidite, stavite ovdje na čošku gore koliko me gleda, da stavim i koliko lajkova imam tak tu. Ko je sve online? Mehmed i Deki. Svi nubov. Ispod 1000. Opet ćemo ovdje malo izgleda zasrati internet. Ovo nam je izgleda već skužilo, da joj se sam dopučem vrku. Joj, sad i Dynamike. Karl će ubit Dynamike-a. Tu. Uhu, sad sam ovdje u sandviču. I mene dropa pa je još gori. Matej je tođi. Poznat mi lik. Znao da i on i ovaj Matej. Prijatelj moj mođina. Pošto je ovog gamea ćemo pubga. Ja imam 3040, možemo igrati zajedno. Možemo, ali da... Ali pod uslovom da nećemo gubiti. Koni s konjem ima 2000. Kaži, bio me boost ovlik sa trofejima i jednom me izjebio dosta. I ovaj kova sam mene prevuče sebi tam džin. Ja ću poprobat nešto ako bude lasati ova Karla ima iđi na nama. A ima četiri ova. Ja znao sam šta će da uradi. Znao sam. Znao sam da će me provući džini, jedin ti. Evo i ovog sam ko... Buda uvratio. To im samo zašto mi ne radi ona muzika što sam promijenio za donaciju. Editor. Sad ovako ćemo... Ček. Editor. Da vidi da get. Stream. Alert box.
Evo ovako, dobro. Da li će rod donace da vidi? Izvinite na lošoj... Izvinite na lošoj kvaliteti. Evi, koliko je posto baterije, da mi li je izglačilo puno. 15 euro smo sad dobili. Nije još da niko subao, zadnji suban, to nije ovo dvoje donacija. Aleksandar i ovaj budala se doniru. Armine. Sam čekam da će budu Enser u Enser ako bi ušao u mi ulaj od... Da, skini majicu. Jebote. Također, Hasan Bajram Šeš Mubarak Olsun. Dud donira 150 euro, kaže Bajram Šeš Mubarak Olsun. Također, Dud. Dudgi. Ćemo pubga. Mrali. Koliko mi već streamujem? 32 minute. Tri gledalca postepeno. Ajde, probam jedan game grab izvuć, ali... Ču li to uspiti? Da ću sve malo svjetlost ovu povećam da vidim što... Ufu, sunce... Ti žarenu... Imaju spajka, e ja sam ne dao tako problem. Imaju spajka midina. Šta se ovo nešto uvode? Zajebam što ima ovo, buđa, to. Stani. Aj, joj, mi ovdje izgleda lagano game, ovdje, nešto. Ali imao muki, samo sačekaj, Ne! Joj, da je bio još i džin, mogli bi i ubi sve trojic ljudima, sad znam.
šta je ovo, majko ti? Lagano volko da damage pravi, ovo je nerealno. Moram ba spajka u... Daj brate mili, lagano ovdje što se... Napraviš kod i onda možemo igrati zajedno. Aj. Ako ne uđe još ko je. Samo mutno skruz. Evo ti ko sad ću ti napisat. XD 5. Eto kod. Evo ga, ovo je opet Jugo Tito. Ček dok uđem Brawl Stars, aj požu dok mi Jovan nije invito. Možda bi on mogu, ali... Da igramo se trojica i game grab. Ali ne vjerujem da li ćemo mi to sve zato što smo mi šupci. A ja za sebe ne znam, trezan. Daj, gas. Šta je? Nije. Je sršu. Idi tamo gdje za osob gleda, da se ne čuje ta piskavica i otipi. Da li bi ja mogu... Joj, evo ga. Hasan. Time for trouble. Pause. I fight for my ancestors. Poslao sam ti zahtje. Krov ljudina. Nama pojma ovdje da li će biti vina, ali ako bude krov ljudina. Ali ima IPM ljudina, šta je killer kaj najbolja. Eša sala i Dynamite tam kurti. A zezala sam. Ne. Joj, daj šta je ovo, daj, biš, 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 biš. Ude je napito ljudima. Eno. Ne. Ko ima najviše sakupljen, ja onaj. Krov, ustekao se, joj. Moram li svoj game grab, nema smisla da tu je. Šta ubi to? Al kako ovako ubi... A da, vidi ono liš. Kudješ, kako je sad lik pobjegao gore? Ko ima najviše Ubi! Jebim ti, nisam vidio glupe igrača. Turti, nakupiš. Sad švite, opet nas guziš. Tri gledalca, pošto gore, nije dvo. Nisam se gledam.
A i mapa nije baš nešto imala trao, sad neko ti iza vidjela. Kako ovu? Yo, penny. A da, ljudina, alo, it's normal. I vidi ovoga, kampera, do. Jebini ti. Jo, ako nema reporta, sad bi report obi majki. Ali ima i oni ustro onog healera, pa nema šanci. A i nas to je što je healer. Nalić je na njihov. Ne! Jesi glup, ljudino! Šta ti je? Uj, si normalan. Biš sad dol. Biš dol. Ne, ne, samo ne, umri. Jevim ti glupa, holu, si normalan. Ovo je glup igrač, nisam vidio glupi, idu. Da je ti, ovo, A da, ljudi, mogu lagano vinera da vi niste bili nek gore pobjegli, jebu. Jo, kako me sjebaš. Opet Spike, a daj stajal hinje. Ruka Spike čugeko. To rata sad nije nije. Staj ovo, daj više, ukampuje se i samo jednom izleti kad se gledam. Stvori. Jao. Ne, ne, spajica. Joj, ova spajperka, ne znam ti igrat kad treba. To je opet jedno što bilite, što bi normalno. Vidru se. Kurvi, kako čekao. To neki si ubil. Zato i tebe jebe ovaj. A da, stan vam je! To neki si ubil. A Berti ga ima... Jebuli te, jebili ti. Da, ste vi normalni. Joj, daj ubijaj to ono, ne znate vi igrat Brawl Stars.
5 strong as the mountains. Too pretty for pain. Moramo svoj game gre, ne ja drugog. Sve ako ne smijem game gre, boli mi karma. Ima bibi, brili, bribi, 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 bribi. Opet Dynamite. Ne. Ubi. Ovo nije. Daj, guziš li nas i ovaj game, jebute. Ne jebe ni jedan game nismo sačitili, da vidi ovo, stava mi je, alu, nubovi. Prebute. Beri moje, halo joj. Brawn and beauty. Bo zna igra dobro ovdje. Jo, ne smiju jedan jebe... Ti... To je ubijite, ljudina, šta vam je? Eno, sve će igra... Napokon da osvojamo game grab ljudi, šta vam. Hoćeš, hoćeš. Trebam vratit se sa kotom pisan, slušaj juga. Sada duo, aaa. Da pustao me trfe, mreli. Sada će nas neko zvišći malo. Dan ljudino biš gor što me guzi jeven ga usta Razor, aaa, poznat mi lik da nije i tezu Razor, evo ga. Da ljudino, biš ljudino. A evo mu teammate krov, joooj. Daj se sad iz zato se krenut ovaj. Sve, ne, molim te, zašto mi ulaziš na akaunt?
Jebe mi ti, ona mi se Ironija uđe na account, jebe mu. Jebe mi ti, što mi ulaziš u account? Kad igram. Sad će ova opet mi ući u account, jebote, i ne zna da ovo sam uživo on. Promijenit će ime, nećete ne dati šifru od me. Jebote. Tuži. Mogu biti drugi, ja sam se ukrlo. Samo dobar, okači ti to je to. Sad ćemo ponovo ući onaj. Watch out, here I come. Ne vidim internet, ili su serveri kurac. Nemoj dole ić, materit. Trebamo rošti mejti. Evo bit će ga možda ovo. Neko u kempu se. Šta je ovo, kako 5 timova, onak, ubili smo, morali bit. Joj, i od Penny troverimo, joj. Ne, kućni. Kud sam ja agresivan puno u igrcu, pa nam je ono naleći mi naleći kao tako to. Šta vam je, halo? Ubili staru dva put i opet eno ih. Ista. Napokon da je eliminisan. Ovo je prečko da napuni ulti, sad će on lijepo bacit vam ulti. Jeba nas. Ovako. Imao We must fight for peace. Ajde ba, Dina da. Move to the boombox groove. Jel ga ja uzu. Time for trouble. Ne, joo, zašto si stao, joo. Eno. Bedaba.
šta je? Šta je tu telefon? Ja? Ja? Prije 55 minuta, ljudi naši došli što smo. Dynamite now. Hey, watch it! Check on. Sačka. Watch out, here I come. Ljubio. Prije 6 boksova ima. Ili ti kad se sve računa ćemo pub play icac. Biće icac, ček dok. Birdie, birdie, birdie. Ko? Aha, sam car u djuku. Cot će bit kasnije, poslije ovog ili probat malo, pa pubgaj isto. Wait. Juuu. Biće icac. Kole. Kalaš. Ne. Šta je to? Šta je bajt ić? To je samo da je napoč. Sada će ovaj skočit, vem šta sam rekao. Nice. Prime time, baby. Kita, kita. Nisam ni vidio med. Devo. Evo ga.
Ulazimo u coc. Sad ću poslije coca pubga kasnije, ako hoćete, morate i vi. Stani. Petera gleda. Hoće Petera, ja sam bistupio. Ima. Sam lič. Vidi koji sam. Ko mi kaže? Evo te punjač, alo, vidi. To je kad te sad zamatao, vidi su, mrt. Evo te jedva namontira punjač. Završen. Jedan gemčić ljudina, ha? Joj, kako brzo ide minioni. Nezrex, diskonektovao sam router. Doložić.
Bio mi ripal. Disconnect truth. Nice, man, nice. Se startava šupci, var, nisu. Ja. Loot, tad hele. Dovam u jedna pušiš, pušiš mi. Kletos govnetos, kornetos. Jeski. Ne uživa na YouTube. Hajmo mi sad pub. Dok mi auto tamo bude... 54% baterije koga je. Vidi ga što može cigare. Šta? Vidi nema. Može se osup. Neko u coc, pa sad ušao u PUBG. Ne šteka nikako sad. Ovo je dosadan, da je coca igram ušao 50 minuta. Znam što mi ovo malo dropove, kad streamuj. Gdje je Edo? Klipić. Moš. A kako je krenuo zaspaći? Uvodi budale. I banali. Kaj je bilo iz koski, ja prdno vidio. Ona bila duga žuto kod duge ovo, sam vičeo prdno. Šta je ovo, govno, govno. Samo vidiš kako kasniju.
će mikrofon. Neće nek to trener podnijet. Pa zato vam znam i crknit. Šupketos, gumletos, kornetos. Šta bi igra za show ila? Kaki iba, fp. Hajmo probat mi fp, to je prvog lica. Ovaj ga ne vidi kroz problem, bravo. Daj, smanji! Tamo je ovaj game. Da ovako ja stavim. Da izlucam ovo ovdje i... Hvala ba u bootcampe. Je li moj kog uvidio ja sam? Bilo bi dobro da sam izlutam sve i to je to i bir. Ide mi bovac. Sada ćemo još pubga. Vidjet ćemo koliko će izdura baterija. Hamlet 2, dobro. Pušku nijem, da ne ljubom kurci. Ne zori dva puta skupu. No, ne pušku što prije, jel će biti el fat. Jep. Ok, ti su tu. Juj, Mario QBZ. Idi bacajte Thompsonku, jebute Thompsonka u guspuću. Šta je Simo?
I evo, i ti izmijenimo gore. Ali idemo, napokon si mrtvi. Mrtav. Kako vam je, kaj? Moje cijelo selo ja izlutam, to je to. Lagano će ovo kube ziv. Maksovat još, nam daj supresor. Pa evo ga supresor ljudino. Ej, puši. Ne, ovo. To mi je malo veći skup, sam da skupam. Nazar, nazar. Gore je spičkice. Šta je ovo ljudino? Mogu te hitat. To je bre više. Napušiš mi se. Ima još baliko, treba čuvat se. Šta je ovo je kod njega? Nazar, opim. Sam izlutao ovdje, ili ovaj konj izlutao što je bilo. Da ljudno, šta je ovo gledo? Uj, penkilira! Lut čoba. Jel? Samo da mi naći P56 ekstra. Dva puta skupaj, to ću drpat. P56. Nije mi bio baš neki loot. Pijem tu. Sad će i ovaj konj otvrt vrata. Evo ga. Hoćeš. Dočekuju sam ti.
Aj pokupit ću dva puta skup i zamijenit ću Uzi sa nekom drugom puškom. Nema reka, daj drugu, 56. Alo, berim ti. Aj mori, tam su onka imao, su ja 27, jebenih. Jebem ti! Ne mogu ja. Sad će nova zasrat lijepo. Sam ti killš učinu, gdje si i ti, a i tebi. Da ga ode luta, to nud. On nisu unutra, ne smije lootovat ga. Hrd zoni. Ošo i on.
Ovdje sam kao jebo znanje. Jeo, ja sam se filovao, nakupio ljudima. Ovo je prije nešto napisao. Reludu te torni relud. Okej. Ljudi je kurac. Ovi se fajtaju. Evo začas sam pobacan što mi ne treba. Jebat se sad imam, na nje gledaš sad. Ne. Uhuhu. Sunce mu žareno. Joj, se iš. Najstače na SSS. Znam da je kao, zato me jebu. Kako mi lik jeba znanje, joj. Da mi je još skinuo da od milini.
Ovaj game sam ljuba razrodio i kupičku. Znam da sam još imao kao rijebu i bih im znanje. Ko je bu online? Muhammed Džanić. Ovdje lik igra. Joj, mrali. Ne znam, bil skinuo Weekend ili... Ali neću to ićem kurac. Niko se jedno ne igra. Šta ima u Bao Clash Royale? Nisam da igra lazi. Neće da igra. Opet je školski mi je za 5 minuta lig me doguru dvije arene iznad. Samo što mi je dek malo pološova što mi je napravio školski vidžaj. On satim dekom i jezdo guru do arini. Već lozi. Prdošno, jedu ovo što što celo niče. Joj, što se sjeba! Sjebu sam se udela ljudima. Sad će mi lik jebat na nje. Sereš me da mi nije krenula balon da bi... Joj, ode. Ode kula, prijatelj. Da mi malo baš skinim, ali jebat će od mene znao se. Šutka šta koristi ovoj gobline jebuti godi gnaju kuću. Opet će lik uzeti jebenu kuru, daj brato šta je li. Nemam se čim odbran da ubim baluna ljudina. Kako mi jebe mati. A i nemam jebe. Da nemam smisla, vidu. Neće ni doći do gore ripu. El Fatiha. Kurc, slabe noga.
Koliko smo već live? Sat vremena je 37. Eto, toliko je duralo. Ajde da probam još malo zdrkat solo, da pizdim bateriju. Watch out, here I come! Trijez 9 boksova, sve kada se uzračunao što sam sve kupio. Sašić, jebao sam se, startao sam do. Jebim li ti? Time for trouble. Aj, dobro, Rusa je. A vidit ćeš onaj... Aj, mora i nekako dobro igra, možda i budemo treći, drugi. Ne moram biti uvijek prvi, jer... Po jedan plus, puša da... Za 3000, da... Ne, ne... Skonto, lava... Doj, ude smo i mjeli... Evo nita pita. Joj, ako me okruži neko jezdo i ova šeliće, ozgur me jebe. Imali smo se ovdje sreći da budem prvi, ali... Kako sada? Jesmo i onda zguzili. Vidim gdje je taj koks što sam s njim igrao. Sad će on meni vam invitovat koliko ima mene tamo na li... Na socijal. Dobar, vidi se da si pro. Uda ću završiti ovaj live, telefon mi ljudi ključa, koliko je vreo. Tako da ovdje ćemo stati s ovim live-om. Ćao!